očekio novo... Ja sad ispričam jedan vid za to, vidiš to. Kaže, imala neko kuće, gospođa se zvalo tako nešto. I onda pošla pudlica, ona ustane na vrata, ona pogleda šta će ona sad gola bila, kupala se tako. Pa uzne ogledalo, znači ono providno. I stavi ispred nje i trči po ulicu. Gospodine, se vidio tako nešto, ovaj pogleda čuti. Pa, tek srela neko kao mene, kaže, gospodine, se vidio tako nešto. Kaže, vidio sam vam tako uramljeno, ne sam. I onda drži, ogledalo ispred nje drži. Ja.